Da bi zemlja bila plodna i ambar pun, treba mnogo truda i rada. Zato smo mi tu, vaš partner za uspeh. Za dobra jutra i još plodnije sutra. Smisli, potraži, poruči, budi zadovoljan, svima preporuči. Sve na jednom mestu, od pojilice do kosilice. Na dva klika do vaše adrese. agro24.rs